Prođite, a vi stanite. Ups, bitno je da ništa ne primeti. Evo ti zvečka, vidi kako zabavna. Šta? Šta je? Dobro, shvatila sam, idem ja. Joj, kako su mi dosadili. A igračka je stvarno zabavna. Dobar dan. Gledajte šta piše. Ne možete proći sa životinjom. Jo, nisam znala šta da radim. U kutiju. Molim te, budi u kutiji, dušo. Uskoro ću se vratiti po tebe. Šta? O, ja imam mačku. Šta da radim? Neću je valjda ostaviti ovdje samu. O, znam. Sakrit ću je ovako ispod odeće. Jao, doktore, trudna sam. Pustite me da prođem. Moram da vas proverim. Kakav je to zvuk? Nećeš proći. Znam šta ti ispod odeće. Ne uzimajte mi mačku. Stanite. Šta to imate? Moram da proverim. Kornjača. Ne smete ući sa njom. Mora ostati u kutiji. Kakav neprijatan doktor? Šta? Ovo je moja omiljena bubašvaba. Kako da te unesem? Znam. Reći ću da me boli glava. O, doktore, tako me boli glava. Pustite me. Naravno, prođite. Ćao, šta je to kod tebe? Vidi, došla sam sa svojim prijateljem. Evo ga, mislim donala sam bubašvabu. Moja duša, hoćeš da je pomaziš? Ne. Zašto? Tako je slatka. Zdravo. Prođite, molim vas. Stanite, koga ste to doneli? Ne smete ulaziti sa životinjama. Dajte ga ovamo. A sad idite. O ne, moj puž. Neću te ostaviti ovdje. O, znam. Sedi i budi miran. Obući ću ogrtač i reći ću da sam kuvar. I kapu obavezno. Odlično. Stavit ću puža na dno. A gore tanir sa hranom. Super. Mislim da ću uspjeti da unesem svog puža. Super. Čekajte, šta to imate? Jao, fuj, odvratno, prođite brže. Uspjelo je? O, nešto ukusno. Dajte meni, molim vas. Izvolite. Fuj, odvratno, neću to jesti. A vidiš šta je unutra? To je moj ljubimac. Hoćeš da se poigraš sa njim? Oh, cool. Stanite. Ko je to? Ne smete ulaziti sa životinjama, jeste vidjeli? Dajte meni, a sad idite. Joj, kako si sladak. Daj da te pomazim. Ja imam ribice. Šta da radim? Želim da ih nosim sa sobom. Smislila sam nešto. Obući ću ogrtač i uzet ću ovu stvar. Moje slatke ribice, neću vas ostaviti. Tako doktor neće ništa posumnjati. Svaka mi čast. Zdravo, ja sam medicinska sestra. Pustite me da prođem. Da, naravno. Uspjelo je. A mi ćemo se igrati s tobom. Zdravo, je li je vreme za procedure? Ma ne, vidiš šta imam? Tako je bolje, moja slatka divna ribica. Obožavam te. I tebe isto. Vidiš šta imam? Baš su lepe. Žedna sam. Jao, šta je to? Riba? Odakle je ovdje? To je mini akvarijum. O, kakva lepotica. Neverovatno je. Izgleda da sam se zaljubio. Jao, sad ću se otopiti od takve lepote. Ćao, moram da prođem. A ovo je za vas. Ozbiljno? U pomoć. Tako ste smešni, idem ja. Ja? A gdje ćete vi, stanite? U redu, prođi.
Evo me. Što me tako gledate? To su moji hrčci. Moji kućni ljubimci. Sve je jasno. Sad ćemo se igrati. Moje bebice, duše male. Tako vas volim. Zašto spavaš na radnom mestu? Moram da prođem. Gledaj ovdje, ne smiješ ulaziti sa životinjama. Zdravo, mogu li već da prođem? Da. Pa ne. Ja neću dati svog pacova. Šta da radim? Da, smislila sam nešto. Treba mi rešetka. Sad ću je skinuti. Dođi ovamo, dušo. Sigurna sam da ćeš naći put. Odlično. A sad ću samo da prođem. Zdravo. Zdravo, šta imate kod sebe? Šta? Samo sir? Šta će vam? Ma nije bitno, volim da jedem sir. Hvala, doktore. Gde je rešetka ovdje? Evo je. Gde je moj sir? Taman će mi trebati. Šta to radi? Gde je moj mališan? Verovatno je već stigla. Naravno, već si tu. Nisam ni sumnjala, baš si pametna. Awesome! Tako te volim. Stani! Zabranjeno je uvoditi životinje. Kako? To je moj ljubimac, doktore, molim vas. Ne, brzo ga stavljaj u kutiju. Jo, kakva šteta. Oprosti mi. Jao, kakav strašan gušter. Prođete. Jo, ja imam psa, šta da radim sa tobom? Dragi moji, neću te ostaviti. Pala mi je na pamet, odlična ideja. Ovo ću skinuti. Popravit ću kapu. Skinut ću delove sa štapa. I završni dodir, naočare. Da, to mi treba. Sad izgledam kao da sam slepa. Hej, ne smete proći sa psom. Jao, slepi ste, izvinite. Prođite. Jao, moja lopta pala je. Šta? Šta se dešava? Hej, stani, gde ćeš? Ništa ne razumem. Stani, stići ću te. Šta se ovdje dešava? Nije mi jasno. Umorila sam se, stani više. Uspelo je, stigla sam te. Baš si bezobrazna kuca. Čekaj, zar ti nisi slepa? Onda izlazi odavde sa svojim psom. Jao. Uvijek je tako tužno odvajati se od svojih kućnih ljubimca. Zato su naši junaci odlučili da ih povedu sa sobom na odmor. Da vidimo šta je ispalo od toga. Evo mojih dokumenata. Odlično, uđite. Oho, ne mogu da verujem. To nije žena, to je boginja. I ona ide prema meni. Kakva lepotica. Vrućina je ovdje. Evo mog pasoša, a u njemu je karta. Hvala. Danas dobijem previše muških pogleda. Srećno, momci. Moram da idem. Hajmo, možda ćemo stići. Hej, a gde ste vi krenuli? Gospodo, pokažite karte. Evo mog aviona. Kakvo savršeno telo, za razliku od mog. Oho! Konačno, umorna sam od hodanja sa ovim stvarima. Jao, duše moje. Baš ste nedostajali svojoj mamici. Idemo na putovanje, mali moj. Zdravo, vaša karta. Sve u redu, ali nažalost ne možete ući sa psetom. Kao i sa ostalim životinjama. Imam odličnu ideju i odličan šešir u koji ću sakriti zeca. Ćao, čao, Bobe. Ne brinite, ostaće sa mnom. Vaš pasoš, gospođo. Sve u redu, a sad mala provera. Šta? Jo, sa životinjama je zabranjen let. Ali ne brinite, vaš ljubimac će vas sačekati i biti ovdje dok se ne vratite.
Zdravo, gospodine, mogu li da proverim vaš šešir? Pošto je tako, pokazat ću vam jedan trik. Op, i pasoš je ovdje. Oho, to je nemoguće. Brzo mi dajte šešir na pregled. Čudno. Izvinite, možete da uđete. I pozadi ništa. U redu. Zdravo. Požurite, gospodine. Jao, moj zec je ostao tamo sam. Izvinjavam se, draga damo, ali znam kako da vam pomognem. Jedan mali trik i vaš prijatelj će biti pored vas. Sad ću... Da, mislim da sam ga našao. Evo ga. Wow, hvala vam. Da vidimo. Sve u redu. Dobar dan. Papiri su u redu, ali korpu ću morati da pregledam. O ne, u njoj je moja mačka. Znam. Jao, gospodine, da li su vam nekad rekli da imate prelepu bradu? Mogu li da vas slikam? Pa što da ne? U stvari, čekajte. Moram prvo da popravim frizuru. Sad sam spreman. Odlično. Uspelo je. A sad treba što brže sesti u avion. Izvinite, moram da idem. Hej, šta je to? Prazna korpa. Osjećam da je u njoj bilo životinja. Molim vas, uđite. Thank you. Evo mog mesta. Sad mogu da te pustim, maco. Joj, kako je slatka. Mogu li da je pomazim? Naravno. Tako slatka, maca. Jao, šta je sa mnom? Da li je to alergija? Zdravo, srećan put. Dobar dan. Pogledat ću vaše dokumente. I treba to sve skenirati. Vozite li životinje? Izgleda da ne. Onda prođite. U stvari, čekajte. Ja, otkrili su me. Nema izuzetaka. Sa životinjama je zabranjen ulaz u avion. Kakva šteta. Kakva su stroga pravila ovdje. Sigurno i sa žabom ne može. Moram nešto da smislim. Imam knjigu koju sam pročitala, što znači da je mogu iskoristiti. Taj deo priče mi se nije dopao. A sad ću staviti žabu unutra. Odlično. Sad mogu da idem. Evo moje karte. Mogu li da prođem? Odmah nakon skeniranja. Sve u redu? Da, možete proći. Dobrodošli u avion, uđite. Evo mog mesta. Stavit ću prtljak na gornju policu da ne bi nikom smetao. I spremni smo za poletanje. Dobro je, nisu me primetili. Kako si moje zelene lepota? Jo, šta je to? Čije je to? U pomoć! Zdravo, evo moje karte. Kako si, Keša? Je li sve u redu? Žao mi je, ali Keša ne ide nigde. Avionom sigurno ne. Sa životinjama je let zabranjen. Jesi li čula? Sa životinjama je zabranjeno. O, imam ideju. Hajmo, treba mi tvoja pomoć. Tako je bolje. Zdravo. Vaše karte, molim. Gušter je izašao u šetnju. Gospodine, je li sve u redu? Da, sve je super. Ne, to je nepodnošljivo. Golica me. Šta je s njim? Samo se setio smešne šale. Jel da, Alex? Nekako slabo verujem u to. Pokažite mi šta imate tamo. Znao sam. Htjeli ste da unesete životinju u avion. Jo. Pogledajte šta je tamo. Idemo brzo. Šta? Gde su otišli? Ne znamo. Jao, pobegli su. Zdravo, evo moje karte. Sve je u redu. Ili nije. Zlatna ribica. Ne smete unositi životinju u avion. Molim vas da mi date ribu. Pazit ću na nju. Da li ću i ja morati da ostavim svog ljubimca? Previše ga volim. Imam ideju. Sklonite se. Evo mojih dokumenata. Pustite me u avion, brzo. Šta je ovo? Ne smete ulaziti sa životinjama. Nikako. Ups. Kako se usuđujete? Izvinite, molim vas, uđite.
Evo mog mesta. Jel mi se čini ili neko tvrči? O ne, zmija. Ma šta vam je? Vidite, dogovoreno. Obožavam svoj posao. Mogu da sedim ceo dan, a mogu da naučim da se borim sa katanom. Biću kao ninja kornjača. Dobar dan, došla sam kod vas na medicinski pregled. Prvo pokažite mi šta vam je u koferu. Ne trebaju nam takvi lekari. Izađite odavde. Ali moram da pregledam zatvorenike. U redu, ako ne želite da me pustite unutra, pregledat ću vas. Uz pomoć ovog klistira. Skinite pantalone. Neka hvala, bolje proverite zatvorenika. Ne izgleda dobro. Evo ga, doktore, pregledajte ga. Šta? Da, tako je, jako me boli stomak. Izgleda da je stvarno bolestan. Neću da vam smetam, klistiranje je lična stvar. Vidi, Andy, donela sam ti tvog prijatelja. Nadam se da nisam ništa pomešala. A šta misliš, je li to tvoj prijatelj? Šta? Ne, to je mačka, moj prijatelj je... Znači, ipak sam pobrkala. Ne brini, vratit ću se uskoro. U redu, ali sada moraš otići. Alergičan sam na mačke. Ne brini, imam špric sa lekom od alergije. Sad ću ti dati injekciju i sve će proći. Ne, nema potrebe, bolje uhvati mače ili će nas izdati. Sa mnom će sve biti u redu. Čeka me ukusan ručak. Odakle ovdje mačka? Kako je ušla u zgradu? U redu. Mače, izvini, morat ću da te izbacim. Odlazi. Ups, izgleda da je primetila nas. Dok gospođa policajka nije došla sebi, moram da odem. Sljedeći put moram obavezno da promenim odelo. Zdravo, ja sam čistačica. Mogu li da uđem? Ne, prvo moram da te proverim. Možda nosiš nešto opasno ili nezakonito? Ali ja sam samo čistačica. Hoćete KitKat? Imam ga. Hvala puno. Ali nemojte pomisliti da mi je čokolada važnija od posla. Pokažite šta je u kanti. U kanti? Nema ničega. Prokletstvo, šta da radim? Znam. Ma šta vam je? Moram da uspremim još 10 kuća. Ostavite me na miru. Nemam vremena za te gluposti. Šta se dešava? U redu, spremajte. Bar će biti čisto. Andy, donela sam ti prijatelja. Našla sam sve troje. Troje? Ali on je samo jedan. Nema šanse. Našla sam 3 zlatne ribice. Ribice? Ma ko uopšte zove ribice prijateljima? To nije on. Moj prijatelj je... Ne, tišina. Policajka dolazi. Sakri ribice. Šta? Ali gdje da ih sakrijem? Gdje da ih stavim? Tako je, u WC šolju. Tamo je voda, znači da im neće biti ništa. Nadam se da neće ništa posumnjati. Šta se ovdje dešava? Zašto je sva voda na podu? Zašto ste došli? Teo sam da idem u toalet. Onda hitno napuštamo zgradu. Nadam se da će Jane pronaći mog prijatelja. Tako mi je tužno bez njega. Baš mi nedostaje moje kuće. Nadam se da je dobro. Zdravo, zovem se Jerry. Došao sam da proverim vašu tehniku. Evo mog kofera, provjeravajte. Sve je u redu, mogu vas pustiti. Uđite. U stvari, čekajte. Da li bi mogli da pogledate mi stolicu? Slomila se. Ne mogu ni da sedim na njoj. Stolica? Da, to se često dešava. To nije teško. Treba uzeti običnu traku. Traku? Da. Uđite. Opet su šefovi pozvali najjeftinijeg majstora. Uđite. Imamo problem sa svetlom. Možete li da zavrnete ovu sijalicu? Naravno, radim to svaki dan. Sada moram smisliti kako doći do Andyja. Tako je. Da bih to uradila, treba da napravim veliku rupu u zidu. Mislim da će mi čekić pomoći u tome. Joj, u zatvoru su zidovi jači nego svuda. Ali nema veze. Imam bušilicu. Šta je to bre? U redu, ovo će sigurno pomoći.
Sad će sigurno uspeti. Šta se tamo dešava? Ne brinite, tako se uvrće sijalica. Sad će Andy da vidi svog prijatelja. Gde mi je prijatelj? Ne može proći kroz tu rupu. Šta? To je pacov. Šta se desilo? Odakle je pacov u zidu? Moram da idem pre nego što bude kasno. Dobro večer, uhvatila sam opasnog kriminalca, to je lopov Hermelin. Morate ga staviti u čeliju. Jo, dugo su ga pokušavali da uhvate. Uđite, čeliju su tamo. A gde je moja banana? Šta se tamo dešava? Jane, dovela si mi prijatelja? Da, evo ga. Jesi li srećan da ga vidiš? Jel se šališ, to je Hermelin? Ne volim ih. To nije moj prijatelj. Kako mi je to dosadilo. Jadna ja, jadne životinje. A šta se ovdje dešava? Čekaj malo. Vi niste policajac. Morat ću da vas kaznim. Hej, gde je moje oružje? Ovaj Hermelin je pravi majstor. Šta je to? To nije lepo. Moramo da idemo, žao nam je, ali stvarno kaštimo. Stanite, svejedno ću vas uhvatiti. Ne, nećeš, neću ti dozvoliti. Znaš šta, neću te više hraniti. Evo ti banane, to ćeš jesti ceo dan. Prijatno. Pustite me, doneo sam hranu za zatvorenika. Nadam se da unutra nema životinja. Dolazila ovdje jedna sa Hermelinom. Ma šta to pričate? Koje životinje mogu biti u hrani? To ne valja. Upravo ste. Mogu li da uzmem krilca? Tako sam gladna. Naravno, prijetno. Hvala puno. Konačno ću da jedem nešto. Stani, a odakle su ovdje dlake? Mislim da znam. Andy, to sam ja, Jane. Donela sam ti prijatelja. Stvarno? Konačno? Toliko sam dugo čekao. Jurila sam ga 2 sata. Baš je brz. Jedva sam ga uhvatila. To nije moj prijatelj. To je zec, a meni treba... Čuti, dolazi policajka. Znači to si opet ti. I opet dolaziš sa svojim životinjama. Šta? Kakve životinje? Ispod poklopca, tamo su. Ma šta vam je, ne? Eto, vidite? Nema nikoga. Nema šansa. Unutra sigurno ima neka životinja. Videla sam dlake. Pa jel vidite da nema? Učinilo vam se? Učinilo? Ne, naći ću ga. Znam da ga negdje krijete. O čemu pričate? Ja nisam ništa video. Došla je da me hrani. Svaka čast zecu. Sam se sjetio da skoči ispod češira. Stanite, gde ste krenuli? Slušajte, došla sam kod Andyja, ja sam njegova žena, ima porodicu i malo dete. Mogu li da uđem? Mališanu baš nedostaje tata. Dete, naravno uđite. Andy mi ništa nije pričao o svojoj porodici. Andy, hej, to sam opet ja. Mislim da sam ti ovog puta donela pravog prijatelja. Zašto mi nisi rekao da ti je prijatelj pas? Druže, konačno si sa mnom. Kako si mi nedostajao? Daj ga ovamo. Sad ću, debeo je. Neće proći kroz rešetku. Hvataj ga, beži. Obožavam kobasice. Šta se opet dešava? Zašto je se policija pretvorila u zoološki vrt? Hej, pas, gdje ideš? Ja, ubijaju me. U pomoć, napali su me. Ovo je dobra ideja da pustim Andy. Ključevi su ovdje. Možeš li me pustiti? Da, sad ću. Bićeš slobodan. Samo treba da nađem odgovarajući ključ. Smislila sam kako da smirim ovu životinju. Hoćeš kobasicu? Znala sam da hoćeš.
Hajde sad. I ti ideš u zatvor. Hej, šta radite ovdje? Ništa, ja samo stojim. Od sad ćete biti sa prijateljem zajedno. Morat ćete da sedite zajedno u ćeliji. Juhu, druže, konačno smo zajedno. A ja idem kući. Ne, u posljednje vreme si pretvorila zatvor u zoološki vrt. Neće ni tebi smetati da budeš malo iza rešetaka. Sad vam sigurno neće biti dosadno. A ja idem da ručam. Nema veze, bit će. Stanite gdje idete. Mislim da izgledate prilično sumnjivo. Šta je ispod kacige? Kod mene ništa, sasvim ništa. Hajde da proverimo. Skinite tu glupu kacigu. Imate. Što? Ništa nemam. Jao, samo sam džabe padala. Izvinite, molim vas, uđite. Evo našeg sudopera. Ne znam zašto, ali ne radi. Ne mogu ni da se umijem. Nema problema, bit će urađeno. Ne brinite, čista sam. Mislim čist. Nemam ništa zabranjeno sa sobom. Odmah ću vam popraviti slavinu. Za početak mi treba ova velika stvar. To je to. Halo, na vezi sam. Ma šta kažeš? Odmah sam ti rekla da je bezobrazan. Dok vi pričate telefonom, ja ću poslati mališana do Aleksa. Idi, miš mali, Aleks te čeka. Kakav užas. Odakle su ovdje miševi? Moram da očistim cev. Šta? Miš, jesi li opet ovdje? Izgleda da Aleks nije tražio tebe. Kako ste? Jeste li završili? Samo trenutak. Odakle je ovdje voda? U pomoć? Šta se dešava? Sad sigurno nećemo imati miševa ovdje. Sva sam mokra. Morate da znate kako da popravite to. Odakle je miš tu? Koji miš? Mislim da je pravo vreme da odem. Imam još puno posla. Znala sam da nešto nije u redu. Zdravo. Stanite, ko ste vi? Ne brinite, donela sam vam hranu. Da vidimo. Stvarno, to su hamburgeri. I piletine iz KFC-a. Obožavam je. A šta još imate? Ne otvarajte. A što bi se mučili, bolje uzmite kantu iz KFC-a, prijetno. A ja ću nahraniti ostale. Aleks, zdravo. Donela sam ti tvog prijatelja. Pogledaj. Prijatelja? Što? Prvi put vidim ovog zeca. To nije moj Billy. Sve si pobrkala. Napokon ću lepo da ručam. Stop. Odakle ovdje zečje krzno? Sad ću ja naučiti pameti ovu kuvaricu. Tako sam i mislila. Prestani da me stalno varaš. O čemu pričate? Donela sam hranu. Sad ćemo da vidimo. Hajde da igramo. Pogodite gdje leže hamburgeri. Šta to radiš? Gdje je zec? Moram da se setim. Tačno, ovdje. Šta? Prazno? Onda ovdje. Jao, to su hamburgeri. Onda ovdje. Nema šanse. Upravo sam ga vidjela u tvojim rukama. Mislim da vam se učinilo. Ovdje me uopšte ne poštujem. Odlazim. Daj mi hamburger. Moram da pojedem nešto. Dobro je. Zeko, svaka čast. Nisam mislila da ćeš tako mirno sedeti ispod moje kape. Ma koliko više stanite. Ko ste vi? Mnogo me podsjećate na Milu. Mislim da baš ličite. Ko je to? Došla sam da obojem zidove. Pogledajte. Vaša boja već otpada. Treba sve ponovo farbati.
Stvarno? Okay. A šta je u kanti? Možda to uopšte nije boja? Pogledajte sami. Dobro. A sad pokažite valjak. Ups, gotova sam. A, kako boli! Neko me ujeo. Šta je to bilo? Sad me jako boli prst. Sad ću te ja... Prvo me stigni. Lako. Ajoj! I onako ću te uhvatiti. Jao, ukočio sam se da sedim ovdje. 1, 2, 3. Čudno, što me tako golica? U pomoć, spasite me! Ajoj! Alex, šta ti je? Odakle u zatvoru? Ovaj mali hrčak. Pa to je tvoj Billy. Šta? Ne, ovo nije Billy, bre. Sad ću te ja naučiti pameti. Pogledajte šta leti tamo. Stani! Ipak je pobegla. Obećavam da ću te uhvatiti. Hulk juri običnu devojku. Jel ti smešno? Daj mi hrčka. I budi miran. Eto, sad i ja imam svog malog prijatelja. Zvaću ga Clive. Nadam se da ćemo se sprijateljiti. Slatki moj. Zdravo! Stop, sa životinjama je zabranjen ulaz. Ali to Čiči pomaže mi da pokazujem trikove. Da li vi volite trikove? Najbolja sam u tome. Ne, ovdje nam ludaka ne treba, doviđenja. Džabe mislite tako. Predomislit ćete se kad vam pokažem šta mogu. Nakon što pogledate ovu grlicu, zaspaćete. 1, 2, 3. Uspelo je. Svaka mi čast. Baci 5. Alex, vidi, donela sam Billyja. To opet nije on. Ali može mi pomoći. Ima ključeve od moje ćelije. Tačno, mogu da te pustim? Otvori me brže. To je to? Juhu, slobodan sam. Zahvaljujući majmunu. Zove se Čiči. Samo trenutak, moram da se presvučem. Ne gledam. Ne brini, u gaćama sam. Mislim da Čiči malo liči na mene. Ako ostane ovdje, moći ću da pobegnem. Niko neće primetiti. Svaka ti čast. Idemo sad. Okay. Nema nikoga. Okay. Hajmo. Polako. Joj, šta sam uradio? Idemo brže. Šta se dešava? Šta se to čuje? Šta je ovdje? Gdje je Alex? Šta se desilo? Kakav užas! Ovaj čarobnjak ga je pretvorio u majmuna. Ćao, Billy, dušo. Jako si mi nedostajao. Mnogo te volim. Stanite. Ko ste vi? Zašto ste došli? Ja sam doktor. Ovo je planirani pregled zatvorenika. A šta je u koferu? Pogledajte. Možda i vas treba da polečim. Neka hvala. Već vidim svog pacijenta. Je li to on? Ma dajte. Pogledajte ga. Ps, Alex, bolestan si. I ja? Da. Okay. Kako mi je loše. Srce me boli i stomak me boli. Šta je sa mnom? Jo, stvarno mu treba pomoć. Uđite. Hvala. Zdravo. Konačno. Jesi donela? Da, našla sam tvoju malenu. Dvostruko dno me je spasilo. Eto. Izvoli. Super. Samo što to nije moj prijatelj. Apć. Skloni je. Alergičan sam na mačke. Jao, loše mi je.
Jao, sad me još se svrbi sve. Joj. Joj, izgleda da je mačka našla sebi drugog prijatelja. Idem da uhvatim tog bezobraznika. Šta je tamo? O, nešto se pomera. Dakle, tu je negdje zver. To nije ono što ste pomislili. Cico, nemoj više nigdje da odlaziš. Izvinite, došla je do nesporazuma. Idem kući. Ja, ovi lekari. Naći ću ovu drugaricu svih mačaka. Stani. Zdravo, došla sam da uspremam. Moram da vas pregledam. Pa, izgleda da je sve okej. Ali nešto ovdje nije u redu. Tačno, pokažite šta imate u kanti. U kanti? Šta to govorite? Pogledajte kako ovdje prljavo. Pustite me, dajte da prođem. Pazi. Misliš da je to sve? Nisam te još pregledala, čistačice. Alex, čao, gledaj brže. Mislim da sam našla tvog ljubimca. Ovaj put sam ga donela u kanti. Da li je ova zlatna beba tvoja? Izvoli. Zlatna? Pa to je riba. Naravno da nije moja. Što? Nemoj da se dereš. O ne, sve sam prolila. Moram hitno da uradim nešto. Ribice, žao mi je, ali nemam drugog izbora. To je to. Šta se dešava ovdje? Čula sam buku. Alex, šta ti je? Izvinite, imam proliv. Joj, zašto odmah nisi rekao? Idemo odavde. Baš nezgodno je spalo. Dobro je. Oho, a ribicama je baš lepo tamo. Jao, kada će već naći mog prijatelja? Stvarno mi nedostaje. Više nikoga neću pustiti. Kija! Dobit ćete svi od mene. Ups. Zdravo, došao sam da radim remont. Vidite, imam čak i kofer s instrumentima sa sobom. Pokažite šta je unutra. Lako. Evo, ovo je sve što mi treba. Stvarno? Čekajte. Dok ste ovdje, možete li mi pomoći? Slomila mi se noga stolice. Naravno, tu će mi pomoći najobičnije traka. To je najsigurnija stvar. Jeste li sigurni? Pa dobro. Pođite sa mnom. Pokazat ću vam šta se tamo pokvarilo. Skoro sam stigla. Hvala, dalje mogu i sama. Ne, to nije sve. Imamo problem u ovoj sobi. Ovdje nema svetla. Morate okačiti sjelicu. Krenite. Eto. Let's go. Da, razumem. Hej, Alex, hoćeš li da uspremiš malo? Obriši barem prašinu. Mislim da treba napraviti rupu ovdje. Sad čim da je napravim? Mislim da će čekić biti taman za to. Ne, neće. Treba mi bušilica. Tako je. Sad će sve sigurno uspjeti. Idemo. Šta je to? Zašto tako glasno? Smiri se, rade remont. Pa, rupa je spremna. Ostala je najvažnija stvar da gurnem ljubimca kroz nju. Nadam se da je prase taj prijatelj o kojem je pričao Alex. Šta je to? Šta se desilo mom prijatelju? Joj. Alex, šta je bilo? Kako si? Šta se desilo? Pitam se šta je video.
Jao, je li to svinja sa ušima psa? Jao. Očigledno sam opet pogrešila. Pa dobro, nastavit ću da tražim. Ups. Kakav smrad. Vreme da operem cipele. Tišina, beba spava. Došli smo da vidimo našeg tatu. Stanite, prvo dokažite da se poznajete. Da, evo naše fotografije. Pa dobro, onda u redu. Mogu li da se poigram sa bebom? Nemojte, spava. U redu, uđite. Okay. Moj dragi prijatelj. Alex, opet sam ovdje. Zar me nisi prepoznao? To sam ja, Mila. Ovog puta sam ti sigurno donela pravog prijatelja. Pogledaj. Pa, jel to on? Dužo, druže, napokon sam te video. Dođi kod mene, mali moj. Baš si mi nedostajao. Imam poklon za bebu. Eto. Šta? Šta se dešava ovdje? Mila, to je već previše. Konačno sam te uhvatila. Od sad ćeš sedeti zajedno sa Alexom. Jel ti jasno? Molim vas, poštedite me, nisam ja kriva. Htjela sam kako bolje. Kakav užas, jesam li stvarno u zatvoru? Molim vas, pustite me. Ne, lepo se provedite. Ne, spasite me. U pomoć. Oho, gdje smo to mi? Sad smo zaključani ovdje. U stvari, prestani da se dereš. Izgleda da ovdje ima nešto jako zanimljivo. Mari, šta radiš? Pokušavam da otvorim ove kutije. Baš me zanima šta je unutra. Vidi, tamo ima još nešto. Verovatno u toj kutiji ključ. Ne, neću ulaziti tamo. Eci, peci, pec, ti si mali zec. Prokletstvo, ja ću morati da vodim taj ključ. Jau, tamo je nešto mokro. Verovatno obična voda. Smiri se. U redu. To nije ključ. To je ribica. Vidi kakva lepotica. Bolje da je vratim u vodu. Evo ključa. Da, to je on. Mari, šta si stala? Pođi sa mnom. Sa crvenim ključem trebalo bi da otvorim crveni sef. Da vidimo. Šta? Tu je dinamit. Dinamit? Užas. Šta da radimo? Imam jednu ideju. Nadam se da sam ponela rezač žice sa sobom. Da, ja sam. Mari, hoćeš li preseći žicu? Hajde, bolje ti. U redu, pokušat ću. Nadam se da neću eksplodirati zajedno sa ovim dinamitom. Mislim da treba preseći žutu žicu. Uspelo je. Ne, ništa nije uspelo. Ali sad će mi biti potrebna tvoja četka. Oho, dobra ideja. A daj meni. Ne. Znaš šta? Imaš važnije posla. Idi uzmi sljedeći ključ. Jao, jaka sam. Mogu ja to? Pitam se šta je to? To je samo gumeni meda. Uzgred baš je ukusan. Ali moram što pre da pronađem ključ. Evo ga. Jao, ne želim da ga ispustim. Evo mi je, otvori sef. Kako da ne? Otvaraj ti. Onaj. Thank you. Dobro. Da vidimo. Jao. To je nešto sitno. Joj, sad mi je svo lice u šljokicama. Super. Mogu se lepo našminkati. Šta će ti šminka? Bolje potraži sljedeći ključ. Let's go. Idemo. Nadam se da unutra nema ničeg strašnog. Pitam se šta se tamo kreće.
Možda dinosaurus? Ili krokodil? Ne, preveliki su. Hajde da vidimo šta je to. Oho, nikad nisam vidjela pravog kameleona. Tako je sladak. U redu, neka se odmara. Meni treba ključ. Evo ga. Vreme je da otvorimo zeleni sef. Pitam se, šta je to? Pištolj sa parama? Kako se koristi? Wow, koliko novca ima i sve to je za mene. What? Biću najbogatija devojka na svetu. Super. Mari, vrati mi moje pare. A ti idi uzmi sljedeći ključ. Aš tako malo vidim. Vidim sve. Jao, morat ću da vadim ključ ne gledajući. Unutra je nešto prijatno na dodir. Liči na kinetički pesak. Da. A evo ključa. Yes! Otvorit ću plavi sef. Pitam se šta će se desiti ako povučem za ovo. Wow, ovaj konopac izaziva gomilu obriza. Povuci još, to je baš cool. Ja sam prava kraljica svih obriza. O, izgleda da se pojavio novi ključ. Moram ga izvaditi. Pitam se šta je to? Fuj, to su crvi. Treba brže izvaditi ključ i više nikad ne dirati to. Jao, fuj, povratit ću. Mari, spasi me. Dobro je, sve se samo rešilo. Dobro je što sam dobila divan roze sef. Šta je tamo? Jao, roze pena. Ma daj, to je zabavno. Da, jer mogu raditi ovako. Cool. Mari, sad je tvoj red da vadiš ključ. Nakon crva mi je jako strašno da stavljam tamo ruke. Fuj, to je opet nešto gadno. Ali moraš da izvadiš ključ. Ja sam mu izdržala crve, znači da možeš i ti izdržati to. Šta je tamo? A, to je oko. Da, to je oko. Gumeno i vrlo ukusno. Šta ti je? To je samo bombona. Nastavi da tražiš ključ. Evo ga. Pa, vreme za plavi sef. Mia, želim da ti poklonim priliku da klikneš ovo dugme. Gotovo. Jao. Odvratno. Dobro je što sam ja pritisla dugme. Inače bih ja bila na tvom mestu. Pa dobro, ja idem po sljedeći ključ. Što je to? What? Fuj, kosa, odvratno. O, šta sam ja kriva? Nisam namerno. I gde je već taj glupi ključ? A, evo ga. Došlo je vreme da otvorimo najtamniji od svih sefova. Hej, šta čekaš? Hajde, otvori ga. Oho, ispostavilo se da se baš u njemu nalazi slatkiš. Posluži se. Hvala. Prelepo. Da, to je mnogo lepo. Mia, mogla si i još da mi daš? Jao, izvini, to je bilo previše ukusno. Možda će i u sljedećem sefu biti nešto ukusno. Prvo moram naći ključ. Fuj, tamo je nešto ljigavo. Liči na sirova jaja. Ali ipak sam našla ključ. Da vidimo šta je u žutom sefu. Mia, hoćeš da ga otvoriš? Naravno da hoćeš, ali ne dozvoljavam ti. Skloni se. Tamo je sigurno nešto dobro.
Jao, to je perje. Da, bila si u pravu. To je mnogo smiješno, ali čiš na kokošku. Prestani da se smiješ. Bolje pronađi posljednji ključ. Kako god kažeš, Koko. U redu, posljednji zadatak. Šta je tamo? To su larve. Treba brzo pronaći ključ. Skoro sam se onasvestila od straha. Nadam se da je u tom sefu nešto cool. Jadna. Da vidimo. To je naš ključ slobode. Vidi. Da, prošli smo izazov. Odlazimo odavde. Bilo je super, ali moramo da idemo. Da, ćao svima. Pitam se šta nas čeka? Pileće batake, super, obožavam ih. Bitno je ne zaboraviti dodati sos. Sa njim će biti mnogo ukusnije. U stvari ne mislim tako. Kakav ukusan kukuruz. U njemu definitivno nema nikakvog ulova. Mislim da u mom soku isto. Pogledajte šta imam. Onda ti počni. U redu. Čudno, zašto se moj sok ne lije? Izgleda da nije tečan. Šta da radim sada? Jao, pa to je žele. Ups, slučajno sam pogodio sebe u čelo. Ponašaj se pristojnije, John. A još bolje daj nama malo. Slažem se sa Mirandom. Sklonite se, neću vam ništa dati. Kako si grub. Nećemo ti to zaboraviti. Pa dobro, a sad mi ne smetajte da uživam u svojoj hrani. Gotovo? Završio sam. Nije bilo teško. Imaš odličan apetit. Sad je red na Emu. Zapravo ne bih htjela da probam svoj ljuti sos. Pretvorit ću se da ga sipam na piletinu, a zapravo neću. Ne, takav trik neće proći sa nama. Hajde, Ema. Od ovog sosa ide dim. Sigurna sam da je veoma ljut. Jao, pogledajte na batu koju je bila vatra. To neće biti lako, ali moram to da uradim. Samo ću zamisliti da je to obična piletina bez ljutog sosa. Ne, to nije pomoglo. Gorim. U pomoć. Ema, ne okreće se ka nama. Šta je to? Šta se dešava sa kukuruzom? Jao, pretvara se u kokice. Da li niste ništa zaboravili možda? Polako, Ema, sve je pod kontrolom. Ugasio sam te. Odmah si trebao, hvala, John. Jao, spalila sam pileće batake. A ja sad imam kokice, u svemu treba tražiti prednosti. Kako su hrskavi, super! Oduševljena sam. Hoćemo i mi da probamo? Kako da ne? Sklonite ruke. Neću vam dati. Pogledaj, John. Mirandine uši su postale žute. Zašto me tako gledate? I vaši uši su se obojili? Jao, neočekivano. Da vidimo šta nas čeka ovog puta. Crvena žvaka sa ukusom jagode? Baš lepo iznenađenje. Kako lepo miriše. Žvaka je mala, a moja lubenica je ogromna. Vidim da ste imali sreće. Što se ne može reći o meni? Ovo je časa sa živim crvima. Prijatno, Miranda. Hajde, otvori usta. Skloni to odmah, neću jesti žive crve. Nemaš izbora, zato ti savjetujem da požuriš. Hvala, ali tvoj savjet mi neće pomoći. Nije mi lakše od njega. Samo ću zamisliti da je to nešto ukusno. Juj, kako gadno. Moja fantazija uopšte ne radi. Gotovo, dosta mi je. Ne može se predati na pola puta. Moraš da završiš ovo. Eto, još jedan glupi savjet. John, ti mi ne pomažeš, a naprotiv sve pogoršavaš. Ovi crvi mi se kreću u ustima. Ne mogu to da podnesem. Kako to radiš, ludilo? Mi to ne bi mogli. Pamtit ću taj užas do kraja života. Nikad nisam jela nešto gore od toga. O ne, crvi mi se zaglavili u grlu. Ne mogu da dišem. Nije trebalo da mi ih pljuš u lice. Žao mi, nisam namjerno. Računaj da je to bio znak da možeš da kreneš. Hvala, Miranda, već sam podelio lubenicu na 2 dela, sad je mogu jesti. Kako je mirisna, ovaj miris me podsjeća na leto.
Žao mi da ti kažem to, John, ali crvena je moja boja, a unutra je lubenica baš te boje. Ja ću je pojesti. Ostavit ću ti zelene kore. Ali to nije fair. Ja sam dobio lubenicu. Život nije fair, da, prihvati to. Eto, možeš uzeti kore? Ne zahvaljuj mi se. Koščice mi također nisu potrebne. Izvoli. Završili smo s tobom. Varaš me. Ove kore su tako gorke. Neću ih jesti. U redu, kako hoćeš, ne teram te. To je već previše. Prestani da me gađaš korama, Emma. Miranda, u tome nema ništa smešno. Prijatelji, tako ste smešni. Pući ću od smeha. Zbog vas malo nisam zaboravila na svoju žvaku. Eto, opet je dobila sve najlepše. Nemojte mi zavidjeti, bolje pogledajte kako ću duvati balone. Odlično, vreme da naučimo Emu pameti. Sad ćemo joj se osvetiti. Ne vidim ništa. Ko mi je probušio balon? Crvena boja ti baš lepo stoji, Ima. Jo, naši vratovi su se obojili. Mamice, to je rak. Kako je strašan, plašim se ga. Stavit ću ga na mjesto. Ti bar razumeš šta si dobila, ja nemam pojma, ali izgleda super. Osjećam miris prženog krompira, super. Konačno ću moći lepo da jedem. Onda počni, Miranda, puštamo te. Ponekad ste tako ljubazni. Krompirići su tako topli, kao da su upravo izvađeni iz peći. Sviđa mi se. Spremna sam da pojedem ceo tanjir. Vreme da se i ja pobrinem za svoju hranu. O, to je slatka lizalica, da vidimo šta je unutra. Izgleda da su to pucketave bombone. O da, sa njima će lizalica biti još lepša. Treba mi još više bombona. To nije fair, svi osim mene su dobili ukusne stvari, a ja moram da jedem ovog strašnog kraba. Probat ću da ga zagrizem. Kako tvrdo. Posjetila me je genijalna misao. Obožavam pomfrit, ovo je najbolja hrana. Čudno, gdje mi je tanjir nestao? Ne osjećam ga. Ema, jesi li ga ti uzela? Nisam ja, nego moj rak. Izvini, nisam mogla da ga zaustavim. Prestani da pričaš gluposti. Odmah mi vrati krompir. Izgleda da će biti nešto zanimljivo. U redu. Uzmi svoj krompir, a ja ću ponovo probati da zagrizem raka. Šta to radiš? Kuvam, ovaj put ga neću jesti sirovim. Pa to je genijalno. Dobro si to izmislila, Ema. O ne, opekla sam prst. Kako vruće, moram da duvam na njega. Dobro je što imam ovo, sad ću lako izvaditi raka iz vode. Kakav miris. Sigurna sam da će mi se dopasti njegov ukus. Ema, nismo znali da znaš tako dobro da kuvaš. Možemo li da probamo? Naravno da ne. Nemojte ni tražiti. Ja sam spremila ovog raka i ja ću ga jesti. Baš je ukusan sada. Ovdje je puno mesa. To je super. Baš mi se sviđa. Želim još. Dobro je što je ostalo još mnogo. Ispada da ja jako volim meso rakova. Pa izgleda da su svi zadovoljni. Jao, šta je sa našim nosovima? Obojili su se. Ja ću prvo otvoriti. Opa, dobila sam krofnu. Kako je lepa. Taman sam razmišljala o desertu. Napokon ću pojesti nešto slatko. Slatka lizalica, super. A šta je nutra? Škorpion. Tanjir sa bombonama. Kako je lep. Miranda, imamo red. Ja sam prva. Zar ne vidiš da već jedem krofnu? Kako je slatka i mekana. Ne mogu ovo da gledam. Daj mi malo, Ema. Šta si uradio? Zbog tebe sam ujela prst. Izvini, sad ću ti pomoći. Evo, stavi flaster. Bolje ti. Krofna još nikad nije bila tako blizu. Kako je lepa, blago meni. Nisam se nadao da će mi se toliko posrećiti. Ups, za malo nisam zaboravila na flaster. Hvala što si mi pomogao. Ali gdje je moja krofna? John, imaš li šta da kažeš? U stvari kasno je već. Ne želim ništa da čujem. Jedi svoju glupu lizalicu. Šta to radiš, Ema? To je već previše. Lizalice, baš ukusna. Nije tako gadna kao što sam mislio. Fuj, kako to jedeš?
A meni se sviđa. To je obična karamela. Ukusna je. O ne, zaboravio sam na nešto važno. Izgleda da imam škorpiona u ustima. Kakav užas. Sklonite ga. Izbaci ga. Kako si vas uplašio? U redu, sad ja. Već dugo želim da probam svoje bombone. Ova je bila zelena, znači da je za mene. Ova je crvena, onda je moja. To nije fair. Uzimate sve moje slatkiše. Morat ću da vas naučim pameti. Spremite se. Uskoro će dobiti toliko bombona koliko nikad u životu niste vidjeli. Šta to radiš, Miranda? Skloni pračku. Nema šanse, snalazite se kako znate. Srećno! Emma, mislim da treba da hvatamo bombone u stima. To je najbolje rješenje. Joj, izgleda da nije više ostalo bombona. Moram da nabavim još. Žuta bombona! Ne mogu da verujem. Napokon ću moći da je probam. Koliko sam dugo čekala ovaj trenutak. Kakva je, Miranda? Jel ti se sviđa? Da. Usput, naše ruke se obojili. Ja ću prva skinuti poklopac. Gumeni medo. Kako je velik. Super. I malo si sreće. Čestitam. Najviše volim žele od jagoda. Moram odmah da probam. Neće. Morat ću nešto da smislim. Imam ideju. Vidim pukotinu. Moram je iskoristiti. Odlično. Sad imam veliko pače žele koji mogu lako zagristi. Super. To je mnogo ukusno. Najbolji slatkiš na svetu. Hitno mi treba još. Poješću sve do posljednje mrvice. Sljedeći put pazi šta radiš, Emma. Sad si cva crvena. Miranda, tvoj red. Šta? Gomila sirovih pilećih jaja? Priznajem da to nije ono što sam očekivala da vidim. Pa šta ćeš, prijetno. Ne možeš da odbiješ, jedi. Inače ćemo ti pomoći. Ne, sama ću. Jako će to biti mnogo teško. Juj, to je odvratno. Ne mogu ovo progutati. Dogovorili smo se da ćeš pojesti sve. Daj da ti pomognem. Sad ćemo spremiti koktel od jaja. Veruj mi, svidjet će ti se. Uzet ćemo veći blender i sipat ćemo sva jaja u njega. Tako je. Vrlo je jednostavno. Vidi kako mi dobro ide. Pazi, John, sva ljuska leti u mene. Ja izvinjema. Pa, vreme je da promučkamo naš koktel. Samo treba uključiti najveću brzinu. Gotovo. Sipat ću koktel u ovu predivnu čašu. Jao, to je prava bomba. Ja bih i sam popio ovo. Hvala, John. Izgleda prilično dobro, ali intuicija mi govori da to uopšte nije lepo. O da, opet ukus sirovih jaja. Ne mogu više. Fuj. Zašto si mi to pljunula u lice? Da li je to tvoja zahvalnost? Nadam se da će mi hrana pomoći da se smirim. Iako sumnjam, jer je to zeleni grašak. Ne volim ga. Jedi, John. Sam si rekao da su to pravila. Prvo moram otvoriti ovu teglu. Neće, predajem se. To je lako, gledaj. To je to. Izvoli. Hvala puno, Emma, šta bih radio bez tebe? Verovatno ne bih jeo ovaj gadni grašak sada. Možda vredi mu dati šansu? Da. Nije tako loše kao što sam mislio. Mogu pojesti celu teglu odjednom. Nisam mislila da će ti se toliko dopasti. Ali jeste. Joj, šta je sa mnom? Ups, imam gasovi u stomaku. Izvinite. Šta si to uradio, Johne? Sad ćemo da se ugušimo. Žao mi je. Ovo je verovatno kraj.